Kažem da ne Ćiro Gašparac, nego Ćiro Blažević. Jedan stvarno čovjek neverovatan koji je uspio da jedna nogometna reprezentacija iz jedne male tek nastale zemlje osvoji treće mjesto na svijetu. Međutim, ne bi vjerovali, ovaj trenutak kad si moramo obratiti pažnju na sponzore. Jel, ne bi vjerovali kako mukotrpno radimo ovu emisiju. Naime, dobili smo prozor koji, eto je tu, i piše tu Ad Invest, PVC Stolarija, telefon 6606 016. Prozor košta nekih 10.000 kuna ili 15, ne znam, to je čudo. To je remek djelo. E, to onda vidim. Gle, otvara se i ovak, a otvara se i ovak. Mislim, mrak od prozora. I sada, kao sponzor je dao nama to da mu pokažemo prozor, da to reklamiramo i da poklonimo to nekom ovak bez veze. E, nije ova emisija takva koja poklanja bez veze bilo šta. Prozor je fantazija i zato ćemo mi sada malo razmislit, ajme Ševa, ti i ja razmislit sad. Šta ti sad pada na pamet? Kako da utrpamo taj prozor? Hoćemo ga mi uzet? Šta će mi? Kak šta će ti? Pa... Ne. Ne bi uzeo ovaj prozor? Ne bi. Pa si vidio prozor na svojoj kući, čovječe? Pa ne stoji. Ja ću zrušiti ono sve. Od A do Ž. Ja. Pa je ti je sa selotepom su ti zalijepljeni prozori. Jer ti su truli stokovi. Jer ti puše. Ma nek se. Ma kak je puši? Zar ja ne bi uzelo ovaj prozor? Šta će mi? Pa ko bu ti stavili prozore na kuću novu? Ja. Znači, ti nećeš ovak sponzor da ti da? Neću. Nećeš? Neću. Evo onda, Ševa, neće prozor, idemo na licitaciju. Ovdje ćemo, ovak malo mi se vrti film unatrag, jer vi znate licitacije onog genijalca Krivića, koji je licitirao najbolje slike koje je izrezao iz kalendara, recimo Berbera, izleže iz kalendara u okviriga, i onda prodaje. E, sada ćemo mi ponoviti to s Krivićem, osim što ovo nije lažna slika, nego pravi prozor. Evo ovako. Stavite telefone, početna cijena ovog prozora, koji košta 10.620 kuna, kaj vladiš 100 kuna, nemoj, je 0 kuna. Idemo na licitaciju. Halo, dobro večer, da li ima neko koji bi htio kupiti, evo, zamislite da sam ja Krivić, prozor? Halo. Koji, halo. Evo me. Da? Pa ja... Koliko vi nudite? Pa prijateljicu moju. Vašu prijateljicu? Da. A koliko je stara? A dobro, za godine se ne pita. A, sunce moje, nemaš ti dobiti prozor za nekakvu staru žensku koja je izgubila menstruaciju. Pa daj. Pa odreži ovo, jer ovaj je neozbiljan. Imamo druge koje hoće dati lovu. Početna cijena prozora je 0 kuna. Ko daje više? Bog malene. Bog sunce. Kak si kaj? Ovdje Roman iz Novog Zagreba. E, daj mi reci, koliko daješ za ovaj prozor? Pa 50 eura. 50 eura? Da. Kamermane mi pokazuje, tu ti ne vidiš to, kamermane izvadili 100 kuna, jedan nije dobro za 6 mjeseci plaću, valjda mu je mama dala 100 kuna,
I on mi maše sa 100, pa di možeš za 100 kuna dobiti ovakav prozor? Pa 100 kuna ne bi pivo popit. Da, 150 eura to je okej, to je 100 maraka, koliko je to ševa? 360. Nemoj mu pobagati da čujem ministra. Koliko je to? Trebaš olovku i zbrojit, oduzimati i to. Koliko je 50 eura? Ne znam. Pa ne znam ni ja. Ali dobro, 50 eura. Hvala ti najljepše, idemo na drugog. Evo, zadnja cijena je 50 eura. Halo? Imamo koga? Dobro večer. Zovem vezi prozora. Da, izvolite. A prozor košta 100 eura. Vi dajete 100 eura za ovaj prozor? Da, iz Kraljevice. Iz Kraljevice zovete? Da. A da, tamo vjetru. I da se mogu javiti u misiju, ja sam iz Brčkog, ali od 50. sam u Kraljevici, imam kuću. Da. Kamo se greva sa Kvenice. Da. I vi dajte 100 eura. 100 eura. Dobro, hvala najljepša. Mi pišemo, sve se ovo snima, pa ako nema nikog koji ponudi više, onda ćete vi dobiti prozor. Hvala. Ševa, daj ti vodi i malo mi pomogni isto. Bila zamolio. A ko će vam ga dostaviti? Pa čekaj, nije ga još dobila, Ševa. Čekaj, to pitaj kad dobi prozor. Sad pitaj, halo, reci halo. Halo. 100 eura je zadnja cijena. Ako neko ponudi više, tada mu onda, znaš, reci halo. Halo. Moj. Ko? Ševa. Slušam. Koliko ti daš? Je može u kunama? A su neozbiljne, Boga. Pa nije neozbiljan, pa u kunama čovjek plaća, kaj je neozbiljan? Kaj su za tebe kune neozbiljne? Ja, pazi, gledaj, skupili smo 70 kuna. Ševa, nemoj sad zajebat. 100 eura ti je 360 kuna. Kužiš? A ovaj nudi samo, a ovaj nudi samo 70. No, ne bi se razgovarati, Bok, idemo dalje, pa čekaju gledate. Reci mu Bok. Halo? Bok. Ne, prvo mu reci Bok, onda Bok. Drugi. Evo. Bok Ševa. Evo, ja dajem ovako, 101 euro i panj žiža. I kaj da? Panj žiža. Kaj da? Panj žiža. Žišku. Ma da, veli da... Da si na... na... Da, znam malo nas kaj je to, on je putoval dole, pa je vidio malo kak je to. 101 euro i panj žiža. Daje 1 euro više i daje joint. Ne jedan, nego pet, u panju je pet. Pet jointova? Pet. Okej, si ti Račanov prijatelj? Ma jok, jebiš njega, on je... A otkud ti jointovi on? S poljoprivredne plantaže. Dobro, okej. E, sad smo se malo zajebali. Ovaj zadnji nudio 70 kuna, a ovaj 101, koliko je 101 euro? Je to više od 70 kuna, Ševa? 100, a koliko... Daj mi pomogu, nemoj se smijeti. Pomogli ti mu, koliko bi mu mogli... Pa kaj je više, 70 kuna ili 101 euro i pen jointova? Ne mogu ti ništa odgovoriti. Vidjet ćemo kroz prizmu detektori laži, pa inspektori i to je. Pa nema me zajebati. Ja bih išao na detektor laži zbog, zato ne znam, je li 100 eura više od 70 kuna. Dobro, halo, imamo kog drugog. Halo. Dobro neće. Pa daj, hoćeš prozor ili nećeš, koliko nudiš? Pa hoćem prozor, kako neće, fali mi dva prozorena kuća. E pa onda daj ponudi, 101 euro i 5 jointova je zadnja cijena. Koliko? 101 euro i 5 jointova. Gle, joint je ovo. Joint je ovo, staviš malo marihuane. Ja ne pušim marihuana. Pa ne moraš ti pušit konju jedan, nego čovjek je ponudio za prozor 5 jointova. Šta ti nudiš? Ja nudim 20. 20? Ma, ne 20, nego nudim
10. 10 jointova. Da, kažem ovi, Evropa. Kje on nud? Pa nije sam nud, nego nudim ovi... Kje, 10 jointova nudi ili... 10 eura. 10 jointi. Gledaj, stari moj, ako nudiš 10 eura, onda ne kužiš licitaciju. Kuži. Jel je 101 euro zadnja cijena, moraš ponuditi 102 eura. A ako nudiš jointove, zadnja cijena je 5 jointova, znači ti moraš ponuditi više. Ti znaš šta su jointovi? Jebi ga, otišao. Alo? Ševa, kaj, daj objasni gledatelju, kaj znači zaviti joint? Joint. Kaj to znači, da? Kaj je joint? Mi imamo više problema, Bajo, ti ćeš... Ma čekaj, Ševa, kud ideš sad u pizdu, mater, ove licitacije? Koliko bi dali za... Ajde, reci, halo. Halo. Dobro večer, ovako, ja bi ponudio za taj prozor 1 milijun eura i ako bi išlo još da neku kombinaciju napravim. Aha. Ali to bi vi meni dali na odgodu 45 do 60 dana uz zadužnicu. Kako bi... Pardon, reci, šta? Ej. Da, slušam. Pa, je li slano more? Da, može, kako ne. A vi nama da dostavite taj prozor, ja ću vam dati adresu. Ješ čuo? Ba, daj, nađi boljega budala nego što smo mi koji sjedimo ovdje. Nemoj za mene govoriti, kući. Ne. Nemoj za mene govoriti, govori samo za sebe. Ja nemam šta protiv toga, ali neko će lako pa sigurno. Ja nikome se ne grozim, a to ćete doživjeti da ćete ovako kleknuti pa ćete moliti. To je sigurno. E, jel se može taj prozor otvoriti na svima? Pa je, vem ti to pogledaj, čovječe. Gle, otvara se ovako. Kužiš? Da, i... kipa, to je kipa, prozor kipa. Gledaj, i ovako možeš da otvori. Gledaj. I ovo kako je teže. I ovako je zatvoren. Odliš? Dobro. Stari, ajde, bok. Nije ovaj ozbiljan bil, ne? Reci, a kako, ko ima kune? Halo. Ja. Dobro večer. Koga zoveš? Nije večer. Jutro. Gospod Malnar, poštovanje. Gdje? Recite, ili hoćete prozor ili nećete. Koja je zadnja cijena? A sad ne znam, bilo je ovak. Bilo je 101 kuna i 5 jointova. 101 euro. 101 euro i 5 jointova, a onda nam se javio čovjek koji ne znam je li ozbiljan, 1 milijun kuna i... Ma, ima. Gukni. Dobro, jel dajete neku cijenu? 102 eura i 6 jointa i od gospodina crvenu kapu, plus prozor. Kakvi 6 lenta? Dobro, 102 eura. Ajmo dalje. Ševa, reći. Halo? Halo? Slušam. Dobar večer. Dobar večer. Ma kakav je večer? Ma da, tam u Kinezima je i jutro, i večer, i... Da. Pitaj ga. Alo? Ko je na telefonu? Alo? Niko se ne javlja. Jebi ga, zajebav. Alo? Da, recite, molim vas. A za ovaj telefon zove za... Za prozor, jel? Tako je. Koliko vi nudite? Pa negdje 70 eura. Koliko? 70. Niti euro. Molim? Ma vjeruj da vjeruje u... U euro. Mm-hmm. I koliko nudite? 73. Pa vi ste, pa se, bok.
102 eura već imam. Koliko je to love 102 eura, Šiva? Ne znam. Kako ne znaš, jebom? Kako možemo licitirati ako ne znamo koja je lova u pitanju? Koliko maraka je 1 euro? Jel imaš ti marke ili dolare, šta? Tovare. Je, volare i tovare, ajde. Hoćeš... Ma ja sam malo prije zvao. Ko? Pa nisam se razumio sa gospodinjom, spominjao je one neke džorinte. Da. Pa ja ću sad da ponudim malo veće cene, ako može. Može, ajde. Na 102 euri. Ajde, dobro, to je bilo. Možeš 103. Pa idem na 104. Ajde, 104, ajde bok. I... Dobro, imam 104 eura. Koliko je 104 eura, Ševa? Koliko je kuna to? Kuna ti... Koliko? Sad su u kunu, u lire, pa... Ma ne, ali stvarno mi je važno znati da se ne zajebavam. Kuž. Koliko je 104 eura kuna? Kuna je 10 eura. Jedna kuna je 10 eura? Jedna kuna, da. Pa onda je to niš. No, čekaj, jedna kuna je 10 eura? Da. Pa onda je 100 eura 10 kuna. Tri put... A koliko je onda 4 eura kuna? Jo, kad mu jedan dan lepo... Dobro, daj reci, halo, halo! Halo! Da! Dobar večer! Dobar večer! Ja nudim muda od labuda i kurac od ovce i na njemu zvonce. Ne, ne, znaš šta je? Čoban tera ovčicu, a tebi, evo... Ne, ne, ne! A da, upala. Ko zbranje. Daj šuti. Daj idemo s licitacijom dalje. Kaj smo dobili? Labuda i ovčicu. Neko zove. Ko je? Alo? Alo? Ja. Koga zovete? Vas. Van? Nemojte, nemojte. Vi ste neozbiljni. Ej, ej. Šta je? Može 102 eura. Koliko? 100 puta eura. 105. Je šuo? A šundjal? 105. A šundjal? 105. 105. Nemo da ti sad dođem pa ti... Sve ću ti razbiti, materijal. Šta govoriš? Halo. Koliko ti je ime? Ma da, ajde, drugi, ajde, Ševa. Ja. Ševa. Slušam. Slušam. Pa šta je? E, Ševa. A Ševa, ti si Krivić, vodiš licitaciju, nemoj se uzrijati. Sjebali ste Krivića. Ma de gosti oničar. Veli, nema više para, a... Daj ga pitaj koliko nudi. Koliko nudiš? Alo. Ja. Alo. Ne razumijem tvoj jezik. Nećeš ga priglist? Ne vidiš. A? Preglišćeš jezik, znaš. Ma zajebat ćeš mi licitaciju, Ševa, daj, nemoj, tak. Pa vi oni, halo, dobro večer. Dobro jutro, Ševu bi molio. Evo, izvolite, Ševu. Ko je? Miro, Ševa. Ko je Miro? Gospod Miro. Brat? Ja ma jedan Miro, nije tvoj brat, kakav brat, čovjek, pa nije se... Ma susjed, imam truli prozor, ja bih kupio ovaj prozor, nudim 110 eura i dva džojnta. 110 eura. I? Dva džojnta. Dva džojnta? Da. 10 grama je to. Pa, da, džojnt je 5 grama, da. Jednog za gospodina Mangala, jednog za Ševu. Da.
Ono, da se napušimo i napušemo da damo prozor. Jer jedino napušeni bi dali ovakav prozor. Kako se zove da francuski prozor? Ni centimetra. La fretra. Nisam učio francuski. A kak se si učio? Pa engleski, nekakav window. Engleski. A kak se na francuskom? Daj čekaj, nisam čulo ovo. Kak se zove na francuskom prozor? La fretra. La fletne. Je li otvoren prozor ili zatvoren prozor? Ma imaš lega. Ne, la fletne, je li otvoren ili zatvoren? Oui, parle... Oui. Aha, dobro, hvala, daj, imamo gledatelje, Bože, koja je cijena zadnja bila? 110 eura i dva džojnika, jel? Da. Dobro. Halo? Reci halo. Halo? Halo? Reci halo. Halo. Ko se javlja? Šta ko da daci? Recite. O, ja moram reći. Nudimo 110 eura i otvoreni balić. Jebi ga, Ševa, znaš. A? Šta kažete? Nije to, to nije loše, Ševa. Budem ti ja pokazal, znaš. Šta? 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 Ma matirat ću te, jebem ti kruh. Le barem jebem! Pa daj odi, toma pa Ševa, pa nemoj se uzrujavati, ovo je licitacija. Dobro, gospođo, uzrujali ste mog licitatora od doviđenja. Ja se ispričavam. Bok, daj zdravo. Ješ čuo i ti i svi ostali. Kad mi dođeš prvi put, to ti prvi i zadnji puta. Ja nisam trla baba lan. Razbit ću mu, ovako će imat. Pa čega je zak... Ja, ovako ću mu, nošu mu, pa, nabit ću ga pa u... Ševa, pa zaki se uzrujavaš, dobili smo 110 eura i flašu Balantajna. Pa kje te to povredo? Halo, je li imam možda više? Dobro večer. Dobro večer. Evo, reci pitam našeg prijatelja, pa nisam znao da je takav stari, a junačina, opasan. Pa opasan je Ševa. Ševa, daj odgovori. Aha, šta je sad? Daj ove doktore stere u... Ne, ti moraš kod Hodolina imati. Dudolin. To sam sad, marmaljez. Ma mitraljez i puškomitraljez i sve, ajde, vozi ga. Slušaj, gospodine, mogu ti ja ponuditi jednu cijenu? Koju? Pa eto, na primjer, 100 eura i još 10 eura. Koliko je to sad u kunama, sračunaj? Ja se ne razumijem u matematiku. Majke. Majke mi. Živ ti ja. Dobro, prijatelju. Dobro. Ajde, želim ti ovako noći. Lijepo uživaj, ne daj da te provociraju ovi manguti. Provokatora mi je... Alaj mu, čauš. A Šiva, koja je zadnja cijena? Ja sam se izgubil. Veli, da, sto... I veli još... Da još nekaj bi pridal. Dobro. Ajmo, reci halo, da idemo, stvarno moramo prozor utrpati. Reci halo. Halo. Halo? E. Ja. Ja bih ponudio 20 jointova. 20 jazzova.